Eu gosto dessa chocolada. Chocolada? Dá, dá. Mexe pra agora. Chocolade je gotova. Samo sve da mi doneseš, nemoj da zadržiš nešto tamo. Znaš, već me gleda. Kogod me vidi više i ko me poznaje i ne poznaje, čokolada. E, evo, čokolada bela, otopljena, gotova. Da ti donesem odmah ili? Možeš doneti ovdje, da. Na pari. Koliko je bilo ovdje grama? 200 grama. 200 grama bela čokolada. Može belgijska ili neka bolja bela čokolada. Čokolada. Sa mnom je Danijela Glamočak iz poslastičarice Slatka strast. Zdravo, Nataša. Tako? Da, tako. Strast. Imam strast prema kolačima, a naročito me zanima ovaj koji ćeš nam sada napraviti, jer je potpuno drugačiji u odnosu na ono što smo navikli zbog zelenog čaja. Jeste, to je torta sa zelenim čajem, matcha čajem. Dolazi nam iz Japana taj recept. U suštini taj matcha čaj je iz Japana. I totalno je drugačije od ovog običnog čaja. Čak kažu 10 puta da je kvalitetnije, nutritivna vrednost je 10 puta jača od običnog čaja. Čaja. Tako da i on se uprahuje. Ovaj, to je tamo? Da, to je ovaj ovdje. Vidite boja kako je. Ima baš i posebno način pripreme i najskuplja vrsta tog zelenog čaja. Sladok ukus, nije gore. Da, zanimljiv miris. Dobro. E, hajde da vidimo. Jel može kod nas da se nađe to? Može. Uspjela sam da nađem i u Srbiji. Znači ima. Ima, da. Malo bolje sam devenim prodavnicama ove zdrave hrane. Zdrave hrane. Da, ima. Dobro. E, ovako. Uzet ćemo prvo koru da pravimo. Treba nam 4 belanca. Znači uzimamo 4 jaja za koru. 4 belanca odvojeno mutimo. Evo, ja sam ovdje već nešto malo umutila. Ovako. Sad ćemo u ove 4 belance dodati 80 grama šećera. 80 grama? 80 grama šećera, da. Dodamo ovako sa strane šećer i onda uzimamo lagano, da ne bude sve odjednom, jer onda masa hoće da padne, neće da uspe i bude vazdušastije kad se ovako, kad se malo po malo uzima. Dobro. To je sad okej. Sad ćemo sa strane da uzmemo 50 grama vode. Ja tu sve na grame tako stavim. Dobro. I jedno 10 grama ovog zelenog čaja. Tu su dve ove kafene kaščice ravne. A pa ne treba puno onda? Ne, on baš malo ide, ali intenzivan je ukus. Ne, kad neko pomisli ako je skupi, pa koliko će me koštati kolač? Neće mnogo zato što ovoga čaja ide stvari malo. Pa inače kolač jeste skuplji, zato što je čaj ovaj malo skuplji od običnog, ali opet od te količine koja se kupi, dugo traje. Pa to mislim, da. Stavit ćemo ovako još malo, to je nekih 10 grama. Ovo izmešamo da lepo se rastvori u vodi. Rastvaram ovaj zeleni čaj u vodi da bi se lakše umutio i sjedinio sa ostatkom mase. Kad ga stavimo onako direktno u prahu, nekako ne sjedini se lepo, kao da da se ne istakne. To je sada kora u stvari što pravimo. Da, ovo pravimo koru. Dobro. E, i onda ovaj zeleni čaj pomješamo sa žumancima. 4 žumanca. 4 žumanca. Pošto su 4 jajeta u startu, znači 4 belance mutimo i onda 4 žumanca koje ostanu umješamo ovako. Zeleni čaj, zanimljivo. Pa kažu dijetalan je to, tako kod nas veruju. I ja, znate što, uzmem parče ovog kolača, stavim čaj od zelenog čaja i mene savjesne grize. Bar tako kažu. Pa tako, ja ovaj... Dok farmerice ne kažu drugačije. E, ovo nam više ne treba. Onda ćemo ovo, pošto sad ovo žumanac, spajamo sa ovim belancem. To možemo čisto jednom ovako malo. Da se promuti. Kako ima zanimljiv miris sve vreme. Baš dobro miriše. Neobično. Neobično, da. Na sveže nekako, lepo. Baš, baš. Da. E, sa mikserom smo završili. Možete ovo, e. I sad ćemo uzeti 80 grama brašna i pomešati sa ovim masom, jer ipak treba... A to će sa žicom, neće sa mikserom? Da, pa ručno uvek brašno se dodaje, da bi ostala masa vazdušasta, mekana, da ne padne, što bi rekli. Dobro. Inače, živjela si dugo i u Aziji, negde sve nisi bila? Pa, najviše sam vremena provjela u Kini, to je sa suprugom. On je radio tamo, ja sam tako izučavala recepte.
Interesantno je koliko sam ja učila, toliko sam i kineskinja učila našim receptima. Jel? I pošto imamo to društvo tu, bio je jedan naši prijatelj koji su oženjeni Filipinkom i kineskinjom. Samo da vidite muževe, posle 3 meseca od naše hrane, samo su se u loptice stvarali. Tu su bivali veći. Tako da je, eto, to je interesantno. Mi od kineski nismo se nešto vojili, ali oni od naše, boga mi. Dodajemo 40 grama ulja. 40 grama ulja. Ulja, jeste. Dobro. I samo jednom izmešamo ovako. Te, jedu oni zdravije nego mi, to je tačno. Naša ovako kalorična hrana. Pa ja sam njih učila i gibanicu, i naš gulaš, sve. Česnicu, pošto sam za Božić bila tamo, da ste videli to pripremanje Božića. Pošto oni nemaju, bar u tom hotelu gde smo bili, rerne, ne prave stvari u rerni, uglavnom je to onaj wok, plin ili na pari. I ja sam kuvala tu u stanu kod nas, pripremim pitu, gibanicu, šta god sve, u taksi i na drugi kraj grada gde je drugarica imala rernu i onda sve ispečem pa se vratim nazad. Jako je puno taksista u tom gradu i mislim da su me svi prepoznavali po mirisu. Stalo sam se šetkala tako sa hranom da, i to sveže pečenom, pa u taksi. I nije ti bilo teško da ideš na drugi kraj grada zbog pa, rerne? Šta, uvek smo priređivali te internacionalne večere, pošto je baš raznovrsno društvo bilo. Da. I neko kako naš Božić bez česnice, bez tako nekih stvari. Bravo, ne svaka ti čast. I sada ovo pečemo, stavljamo rernu, ovo isto ne treba, dobro. Ali to pravimo ovako. Oni, kao što sam rekla, slabo koriste rerne i sve ove kolače pripremaju na pari. Tako da ako nemamo rice cooker, to je ona mašina za pravljanje pirinča, na pari uzmemo jednu činiju, jednu tepsiju veću, naspemo 1/3 tepsije vode, na primjer ovako, stavimo. A pre toga moram da istresem ovo u tepsiju, jel te kolaž da će se peći. Jasno. Stavila sam u frižderu maslac, samo da namažemo malo činiju. Aha, tepsiju stvarim. Da, da se... Čisto malo da se ne ulepi. Dobro. Opa. Čisto malo, da. Pa dobro. Malo, standardno, kao što uvijek se namažemo po pečenje. Tako i ovo. E, znači, ovo istresemo u ovu tepsiju našu. Rernu smo uključili. Rerna je uključena na 200 i peče se oko pola sata, 20 minuta, pola sata, zavisno od rerne. Neke su jače, neke su slabije. Dobro. Ovako. I sad, stavili smo vodu u ovaj pleh. Stavljamo ovu tepsiju u taj pleh s vodom, tako da se ovo priprema na pari. I skroz bude kora, ko sunđer, skroz vazdušasta. Da. Nije kao naše, onako, tvrđa. Znam, tako što misliš. I one, recimo, pravi dosta deblje. Sad po ukusu svako napravio, recimo, po 10 cm deblje. Veliku. Da. I to im je samo kolač, na primjer. Ali ja sam malo ubacila i čokolade, ipak sam u Srbiji. Ne možemo samo na zelenom čaju da živimo. Evo i gotove. Evo i gotove. Da se ne bi dobila korica od ovoga kao kod nas, recimo oni imaju još jedan način pečenja. Uzmete veći tiganj, stavite ga na plin, isto naspete u tiganj vode, stavite recimo manju tepsicu neku i poklopite je od ozgo. A i od ozgo se da. Poklopi. I onda kao... Kao da se skuva u stvari. Baš tako. Da. I onda uopšte nema korice. Uvek sam se pitala, inače u Japanu sam bila, kako prave to bez korice? Sve mi je bez korice. Da. Baš tako. U stvari, da. Ja sam tražila tamo da volontiram u jednoj poslastičarnici, međutim nešto mi je bilo čudno da me puste, pa nisam našla tako nešto. Htjela sam da naučiš da, sve. Pa da, da vidim te cake još detaljnije, jer mi je baš interesantno bilo. Da. E, sad uzmemo neku tacu. Evo, ja sam uzela kartonsku tacu, sve jedno. Možemo ovako. Prebacimo. I evo kako izgleda. Zanimljivo. Da, kao sunđer neki. Jel da? Da. E, sad još kad je veće onako, pa... Kao sunđer, potpuno neverovatno. Nema korice, nema ništa. Ništa, da. E, sada smo poklopili od ozgo još nečim, onda ne bi ni druga strana imala koricu. Ali ja volim nekako da mi se ne razlije, otkud znam da, po... Da, dobro. E, tako. Sad, ja uzem neki kalup, pošto ćemo praviti ovaj mus torta, ovaj s čokoladom, uzem kalup, ovako malo opsečem, pošto ova torta nema dekoraciju svoju, pa je onako lepo da se slojevito vidi sve. Secnemo ovo ovako. Ovo sa strane uvijek se nađe neko to da skloni, da pojede. Da. Da man sa vreme gledam. I uzmem neke folije ovako ili neke celofane i ja to stavim. Čisto kako je meka, vi? No, da, može se stavi. A ne, puca. Oj, kako je ukusna. Da, divna je, baš je divna. Nije čudo da što nije jedu ovo samo. Pa nije.
Ovo je vrlo ukusno. I sad uz neki čaj. Predivno. Pa zato ja kažem, čaj to, torta i nema kilograma. Ali stvarno predivno. Ljudi, do ovde je recept sasvim dobar. Možete ovakav da pravite, neozbiljnije kažem. Veoma ukusno. Hvala. Ali ako hoćete i ovu nadogradnju, našku. Može i dalje. E, sad ćemo koru ostaviti sa strane da umutimo krem. Za krem nam treba 300 grama pavlake. Mi smo već umutili našu. Biljne, slatke. Biljne. Slatke. Da, ja uzmem biljnu od sve jednu, kako god, ko voli. Nataša, mogu mikser? Izvolim. Hvala. Sada za krem uzimamo 3 belanca. Dobro. Ili 100 grama belanaca. I mutimo sa 50 grama šećera. Ok. Ali prvo umutimo samo belanca. Ja ću da dodam šećer, ti kaži kada. Može li belanac? Ovaj, šećer. Sa strane. Samo sa strane sad. E, kada umutimo belanac, dobro, sa 50 grama šećera, uzmemo rastopljenu čokoladu. A, sad dolazi na red moja čokolada. I nju, da, ako fali nešto, vidjet ću po receptu. Znači, vidjet ću. E, tako, sve istresemo. Bela čokolada. Da, bela čokolada. Rekli smo 200 grama. 200 grama, da. Ostatak ostavljam Tijani. Dobro. To će ona sve da sredi. E, ovo mi više ne treba. I sada ćemo... E, može ovo čokolade ovo mazati? Ja sam mislila da dam Tijani da ona to... Nažalost, kasnije. I sad ćemo to da izmešamo. Onako izvijamo lagano da masa ostane penasta. I ovu čokoladu, u nju, dodamo 300 grama umućene pavlake. Biljne. Dobro. Pavlake, slatke. Ili nebiljne, ko kakvu voli. Ili da. Ja stalno navikam na biljnu, pa... Kao sve, ja se šalim, čaj, naravno. Pa biljna, pa nema masnoća, pa da. E, sad ćemo dodati... I čokolada je prezdrava. Pa bela je, ne vidi se. Pa jeste. Prvo pomešamo malo pavlake sa ovim... sa ovom prethodnom masom, čisto da se lepše čokolada razbije, onda dodamo ostatak. Ako stavimo sve odjednom, nekako se stvrdne čokolada kroz sve to, pa nešto ne bude... Baš kako treba. Da. Ja sam ovdje umutila malo više od 300 grama pavlake, rekao čisto da nam ostane posla za dekoraciju. Aha. E, ovo ćemo staviti sa strane. Dobro. E, sada je to tako. Jel mogu još jednu činiju, Nataša? Naravno, koje veličine šta? Ovako, možeš i manje od ove. Ili ovako nešto. Da podelimo ovu masu na dva dela. Evo, činije. Svoje. Hvala. Sada ćemo jedan deo odvojiti ovde. To je taj beli deo, pošto je iz dva sloja torta. A ovaj drugi ćemo dodati opet zelenog čaja. Aha, sad ide ponovo. Da. Uzmemo... Evo mogu ovu činicu, malo vode. Dobro, aha, da razmutiš opet predstavljanje. Da, opet malo da razmutimo, isto 10 grama. Možete više, manje po potrebi, kako ko voli ukus da je intenzivniji, ali 10 je otprilike tako neka mera. Dobro. Evo. Evo možeš ovo tamo. Pomešamo sa tim. I sad sve to opet zajedno? I sve to umešamo zajedno. Dobiste tako jedna lepa zelena boja. Divno. E, onda uzmemo jednu ovakvu kesicu ili neki džak ili što god imate u kući pa ćošak sečete. Dobro. Stavimo prvo, no, iskoristit ćemo istu kašiku, to se ništa tamo ako ne vidi. Prvo beli fil. I ovako, mislim ja volim ovako jer mi je brže nekako. Ne moram da volim računa da li je lagano, da li nije. E. Da se popune ti ćoškovi. Aha, samo da. Ma da, krugove tako stavi. Onda ostatak. Jer je bitno da su samo te ivice jednake. Da, da. Kad se skine. Onda ostatak može ovako. I dobro. To je jedan sloj. E, uzmemo onda isto to, samo sa zelenim, za drugi sloj. Svoli. Hvala. I ovo se stavi u frižider. Ili možda bolje u zamrzivač, na pola sata, sat vremena, malo, pošto je mus, mora da se stegne. Aha, da se stegne. Da se ipak malo stegne, da.
ipak je jedna kora, dole dva krema, jasne, da jasne. Se ne razleti. Vidite, to bude ovako. Bude baš lepo. Bude baš lepo i ukusno i kremasto i onako penasto. Ne zna se da li je kremastija kora ili gore ovaj... Divno. I to sad stavimo, ostavite ovako. A kad idu jagode? Jagode idu na kraju. A na kraju. Na kraju. To sam ja ovaj... Opet malo mi nešto bilo da nema ništa gore, pa... Pa si zbog toga povelim. Dodala? Da. Ali u suštini i ne treba. I ne treba, da. Evo ga. Mm. Ovde imamo jednu spremnu. Sad trenutak istine. I jao, kako je divna. E sad, uklonimo ove folije. A znaš zašto stavljam? Zašto se lakše skine? Jer znate kad staviš kalup, pa drž ne da iscepa se ovdje, iscepa se ovdje. Pametno. A folija samo sklizne ovaj kalup i sve bude tako. Divno. I ovdje ja već imam pripremljenu opet zeleni čaj, prah, sa šećerom u prahu. Pomešala si zeleni čaj sa šećerom u prahu. Super. I onda uzmemo i pospemo ovako dozgo. Da to bude ovaj... Da ga ima. Evo, i nikad ne bih rekla, da me neko pita od čega je zelena torta, možda bi rekla avokado, spanač, ko zna šta. Pistači, da. Pistači, da. E. Nikad mi ne bi palo na pamet. E. I sad možemo, na primjer, ko voli, ja volim, uzmem ovako, malo ovoga. I stavim pufne. Čisto ovako. Čisto onako da svako parče ima po nešto. Ovdje oba, ovdje pufna. Nema veze, vjerojatno je namenski negde. E? I onda ja stavim. Namenski negde. Oće to kao. Onda uzmem ovako jagode stavimo. Ja ih operim i ostavim petiljice. Nešto volim, tako dekorativno mi lepo izgleda. Kako ovo ukusno, ljudi. E? E sad, ko voli, ja volim, ja dodam bele čokolade od ozgo, pa imaju oni čokoladne komenčiće od ozgo i tako to meni naraste čokoladni deo zgore do vrha. Ali evo, to je jedna... Kako je ovo ukusno? Porta sa zelenim čajem. Ovo je mus sa zelenim čajem, kako je ukusan? Mislim da je red da probamo. Može. Evo, pod vruću vodu. Da, to je standardno da bi se lepše seče, da ne zastaje. Izvoli. Ono standardno parče, je li tako? Standardno. Po mojim merilima. Znači, ovo malo ostavim sa strane i uzmemo cijelo ovo. Tako je. Ovo je jedno moje parče, ja stvarno ne volim. Malecka. Malecka. I jao, kako je ovo divno. Žao mi da kvarim. Evo za tebe, molim. Što toliko lepo izgleda da nemam reći. Mogu samo da celu tortu okrenem na ovu stranu da se vidi ovako iznutra. I sada da vidim ovo čudo. Meko je. Preukus. Nemam reći. Ovo je kori, ona voda što isparava daje svu tu mekoću, tu sunđerastost. Tako da je baš... Kao penu. Ovo je predivno, ljudi. Za svaku preporuku. Ne bih smela često, nije tako da je tako. E, Nataša, dok uživaš, imam za tebe još nešto lepo. Gde ćeš lepše dovoljno? Opet sam praktično razmišljala sam da li cveće da ti poklonim ili bumbonjeru. Ali sam se odlučila za jedno jestivo cveće. To je nešto što ja tako volim da pravim u slobodno vrijeme. Unutra su čokoladne kuglice, s polja su latice od fondana. Izvolim! Tako sam ti moj podmislu tako... Kuvana jela. Sve se jede, slobodno. Sve se jede. Češ da ti pokažem? Ne moraš. Samo presek, unutra čokoladna kuglica. Ko voli fondan, jede i fondan. Ko ne voli... Evo je, dođem do čokoladne kuglice unutra. To su cake pops. I jao, i cake pops. Jao, što si divna. Ne, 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 ne. Sve treba da se obaštite u kišima.